Volite li vi kišu? Ja ne volim. I uopšte deca na selu ne vole kišu. A znate zbog čega? Zato što smo, ja odmah ubrajam i sebe naravno, bezbroj puta pokisli kao čobani, kao žeteoci, kao plastioci, kao na kraju vašardžije ili svadbađije. I kad u detinjstvu dete na taj način doživljava kišu, onda je ne može voleti. I to je najmanje što se može reći. Ima čak i jedna ovako teža reč, ali ja neću da kažem. Dakle, mi recimo odemo da čobanujemo i tamo počnemo neku igru, polju, naravno, to nije blizu kuće, ono udari kiša i pre nego što se uspemo da se negde sklonimo, pokisnemo do gole kože ili se mokri i bosi i kaljavi vratimo kući. Počnemo da plastimo seno koje smo nedelju dana sušili, prevrtali, okretali po livadama. Sunce grejalo, sakupimo mobu i počnemo da plastimo, a ono udari kiša i pokisne sve. I sve posle mora da se radi još nedelju dana iz početka. Ili recimo, počne žetva, domaćin sazove mobu, recimo moj stric i otac sazovu mobu, skupi se pola sela, počne žetva jedan sat, a onda udari kiša i sve pokvari, svi pokisnu, svi pobegnu kućama i više naravno ne možete skupiti toliko ljudi ponovo. Ili ovršaju recimo, ranije pre nego što su došli kombajni koji sad odjednom i žanju, i vršu, i vezuju u slamu u bale, a žito odlazi u žakove. Sve se dakle radi odjednom, a čuo sam da su izmislili jedan još bolji kombajn koji će usputi da melje žito i da mesi hlebove. I sad kad on žnje u polju, i samo zađete i pokupite hlebove umjesto žakova sa žitom. To je neki budući novi kombajn. Ali recimo, počne vršaj ranije na gumnu, razvrše se stogovi, žito se sadene u ogromne stogove i tam van počnete da vršete, ono udari kiša, pokisnu radnici, pokisne žito, zakisnu stogovi do zemlje. I još moba u kukuruz isto tako, a naravno ženi se recimo neki momak, ranije nije bilo ovi šatri veliki da se sklone svatovi velikih skupih restorana i kafana, kuća koje se specijalno prave za svatove, nego na livadi u dvorištu postave se stolovi, skupe se celo selo, tri sela, harmonikaši i sve ostalo i taman izvedu madu, doteraju karuce da krenu na venčanje, a ono udari kiša i pokisnu svatovi i mlada i sve zakisne i ipak na neki način pokvari svatbu. Naravno, znam ja da bez kiše ne može da opstane život u prirodi, ni uopšte ljudi, i da mora kiša padati, treba da ima i vode, ali kažem, ne radujem se kiši i ne volim kišu. To je posljedica detinjstva. Ima ona i nekih drugih lepih osobina, a kad je toplo pa pada, možete sve da skinete i samo u gaćicama jurnete i iskupate sve na pljusku. Ja sam napisao više pesama o kiši, a evo za ovu priliku sad reći ću jednu, koja se zove Da li ste nekad dok kiša pada? Da li ste nekad dok kiša pada ležali na kolima punim sena, što su tek stigla sa livada i pod veliki trem podvučena. Ležite tako poleđuške i pljuckate kroz slančicu, zna se, a seno miriše na gnile kruške i kiša šušti ko zrelo plase. Ceo svet se kupa u sjaju munja, što kule po nebu ruše, volovi mirno preživaju, a mokrim se vratovi puše. Vi treperite pred bljeskom munje, i vetrom koji drveće njiše, pa tek odjednom zbacite gunje i poletite u pljusa kiše. To je ono kad dođe želja da se pokisne. Evo i sad kiša pada, ali ipak
Ja se nadam da će da progreje sunce, pa da završimo onako kako dolikuje. Sunce se još penje na Cerić. Srdačno vaš, Dobrica Erić.